U borbi bi za bolje izborne uslove, mediji su opoziciji bili centralna tema. E šta se očekuje sada od tog privremenog tela za nadzor čije je formiranje dogovoreno u poslednjoj rundi međustranačkog dijaloga? Da li je to neka kopija REM-a koja će pravila tokom izborne kampanje mediji morati da poštuju? Zašto su na račun predsjednika Vučića i REM-a stigle optužbe da su najveći profiteri međustranačkog dijaloga? U gostima ovoga jutra nam je Olivera Zekić. Ona je predsjednica Saveta REM-a. Dobro jutro, dobrodošli. Hvala što ste. I najveći profiter ovog međustranačkog dijaloga. Dobro jutro, Jovana. Da vas potpišemo tako. Tako je. Dobro. Može. I Zoran Gavrilović, izvršni direktor Birodija. I to je u stvari... Dobro jutro i dobrodošli. A vas kako da potpišemo? Izvršni direktor biro... A, da, levo... Ne, u stvari, ja sam... Kako? Dobio sam titulu. Vi ste stručnjak opšte prakse po mišljenju Olivere Zekić, kako ste se pre nekoliko dana, do pre nekoliko dana zvali na Twitteru. Pa pazite, vi ste sada u fazi kada delite ko je stručnjak, ko nije. Jovana, molim vas, potpišite Zorana tako. Čekajte, je stvarno, moguće da ste stvarno tako bili potpisani? Na Twitteru, da. Jeste, što? Pa zato što sam dao analizu po kojoj gospodin Klanšek ne može da bude član nadzornog odbora. Pozvao sam se na knjigu. Pričamo sada o RTS-u, nije dobro? O RTS-u, da. Znači, knjiga iz koje sam učio piše šta je profesija i šta je struka. I Olivera Zekić me je nazvala stručnjakom opšte prakse i onda sam ja to stavio na Twitter. Nisam vas znao, ja to mislim. Ne. Zaista mislim. Pa dobro, to je sad znači prosto ovako... A šta je problem? Ajde da krenemo. Ajde, pošto ste naveli Klančeka, ajde da krenemo od tog čoveka. Dakle, vi ste pozvali REM da poništi odluku o izboru Branka Klančeka za člana upravnog odbora RTS-a. Šta je sporno kod njega? Sporno je što nigde na svetu i ovoj knjizi koje ja učim, iz koje sam učio, i napisao dve studije o profesijama i uradio istraživanje sa tužiocima, sa sudijama i sa još nekoliko profesija. Je li sporna samo njegova diploma fakultetska? On nema to. Što i nije potrebno za člana upravnog odbora. Ako je mogu. Samo izvolite. Ovako. Znači, niko ne može biti stručnjak od ugleda ako nema fakultet. Zato što je priča u definiciji struke da je to zanimanje, znači stručnjak je osoba koja ima zanimanje za čije obavljanje je potrebno fakultetsko obrazovanje. Dobro. I tumačenje REM-a da neko može bude stručnjak, a da nema završen fakultet je prosto, ja ne znam sa pravne strane, ja vam kažem sa fenomenološke, znači kad bi neko ko se bavi sociologijom rada i sociologijom i došao i pogledao šta je sve napisano, prosto to je... Dobro, i jeste krenuli od sebe u toj vrsti analize? Šta ste vi završili? Sociologiju. Dobro, i bavite se danas? Danas se bavim istraživanjima za koje sam položio predmet koji se zove metodologija socioloških istraživanja. Koliko 12 godina sam radio sa pokojnim Stjepanom Gredeljem. Imam iza sebe nekih sigurno, pa ne manje od 70-80 istraživačkih projekata. Zato vas i pitam. Znači, hoćete da kažete da je to čemu pričate utemeljeno i na ličnom primjeru. Ono što ja, znači, samo da se zna šta je profesija. Znači, to je profesija... Po definiciji. Po definiciji jeste nešto gde postoji stručno znanje, fakultetsko obrazovanje, članstvo u strukovnom udruženju i poštovanje kodeksa te profesije. Šta je završio gospodin Klanšček? Srednju školu, a ne zna se koju, sebe predstavlja kao producenta, iako se ne zna gde on to završio, piše pesme na festivalima, predstavlja se kao zaposlen u firmi čiji je vlasnik i ta firma je 2020. godine otišla u likvidaciju. Ko je gospodin Klanšček? Gospodin Klanšček je vrlo ugledno lice na našoj javnoj sceni i sada ću vam reći, gospodine Gavriloviću, da ne kažem gospodine stručnjače opšte prakse. Kako bih vam rekla, vi osporavate nečiju profesionalnost i nečiju stručnost, a samim tim osporavate stručnost članova Saveta REM-a. Ne, nego volju. Polako. Izvinjam se. Polako. Hoćete da kažete da sam ja nestručna da izaberem članove upravnog odbora, na prvom mestu ja, zato što sam predsjednica REM-a, ja koja sam bila student generacije na Fakultetu političkih nauka i koja sam trenutno na magistraturi na istom fakultetu.
omalovažavate ostale članove Saveta REM-a, od kojih su neki i doktori nauka, na primjer moj zamjenik, gospodin Goran Petrović, i hoćete da mi kažete da svi oni nisu dovoljno stručni da izaberu stručna lica za upravni odbor RTS-a. Navešću vam još jedan primer. Pošto se stalno pozivate na definicije, stalno ste... Te knjige valjda dovoljno dobro ne tumačite. Hoćete sada da vam navedem najmanje 10 primera ljudi koji su svetski poznati, koji su napravili velike korake za čovečanstvo, a nisu imali nikakvo ili skoro nikakvo formalno obrazovanje. Šta ćemo sa Teslom? Završio fakultet? Nije. Šta ćemo sa Edisonom? Je li završio fakultet? Nije. Sa Le Corbusierom? Sa jednim od najbitnijih... Ne prekidajte me. Sa jednim od najbitnijih američkih predsjednika, Abraham Lincolna, koji je od formalnog obrazovanja imao samo jedan razred osnovne škole. Šta ćete sa Steveom Jobsom, koji je isteran sa fakulteta, ili sa Billom Gatesom? Hoćete da mi kažete da oni nisu stručnjaci? Dobro, to znači li, Vera, da vi ne sporite ovo što kaže gospodin Gavrilović, da on nema fakultetsko obrazovanje? Po zakonu i po pravilnicima, nijedan član upravnog odbora Radio Televizije Srbije ne mora da ima visoku stručnu spremu, niti je visoka stručna sprema ono što određuje stručnost. Šta ga onda preporučuje za takvo mesto? Njegova biografija. Kakva mu je biografija? Što se mene tiče, odlična. Odlična. Odlična, a sami znate da su u upravnom odboru RTS-a također ljudi koji su stručni. Oni su između sebe izabrali po sopstvenom mišljenju najboljeg među njima, a to je gospodin Branko Klanšček. I sad, vi meni dajte neki kontrargument na sve ovo. Šta je deprofesionalizovalo ove ljude? Naprimjer, kažem opet, Lincolna, da se bavi američkom, da bude američki predsjednik koji je dobio od advokatske komore SAD-a pravo da se bavi advokaturom bez dana pravnog fakulteta. Bez dana pravnog fakulteta. Vi navodite, ja sam na momente sada kada ste sve to navodili imala utisak da sedim sa doktorom Nestorovićem. Nisam čula da je Indija kontinent, da su ljudi nastali i imaju genetiku vanzemaljaca, valjda mi iz Rema naročito. Ali vas molim da probate da malo šire tumačite šta je stručnost, jer ne postoji definicija stručnjaka. A nabrojala sam vam, navela sam vam primere. Nemojte mi knjige pokazivati. Dovoljno ja čitam. Ali ću vrlo rado pročitati to, zato što mi liči, zato što mi te definicije liče na one iz real socijalizma kada su novinari bili društveno-politički radnici. Pa tako sad treba i stručnjak da ima određenu definiciju. Nemojte to definisati. Šta kaže? Ovako, dve stvari. Mi živimo u civilizaciji koja počiva na univerzitetu, kad je pitanje obrazovanja. Postoje ljudi koji su praktičari, postoje ljudi koji su istraživači, koji su pronalazači. Među njima su ovi ljudi o kojima se piše. Znači, jedan od najvećih psihologa, Piaget, nije završio fakultet. Ali, ono što ja želim ovdje da kažem, ako napišete u zakonu, da je neko ugledan... Ne pišem ja zakone. Ne, ne, ne. Ako mi kao država u zakonu napišemo ugledan stručnjak pri tome, onda to mora se ispoštiti. Ja sam o toj definiciji, o svemu ovome, kontaktirao i razgovarao i sa svojim profesorima i sa ljudima sa fakulteta dramskih umetnosti, odnosno univerziteta umetnosti. Ali neko će vam reći sad koji je u medijima... Izvinite, ali... Samo da vam kažem, neko će vam reći koji je u medijima da smo to sve... Ali zašto medije odrećuju to? Ne, ne, ali... Ja mislim da univerzitet, izvinite Jovana, univerzitet mora da odluči šta je stručnjak... Htela sam ovo da vam kažem. Imali smo na mestu direktora RTS-a čoveka koji nije imao fakultet, pa ga je najbolje vodio. Pa ne znamo da li je najbolje. Mnogi će reći. Mnogi će reći, ja vam samo kažem, dajte, pazite jednu stvar, molim vas ovako, znači jedna stvar. Imamo problem korone. Imamo razne ljude koji se kao stručnjaci pojavljuju i tumače i posljedice toga mogu da budu strašne. Ako ne budemo struku i znanje poštovali,
Kako ste sada sa Branka Izvinite, samo jednu stvar. Prešli na COVID? Ne, ne, ne. Samo vam pričam. Znači, pričam o koncentraciji. Ova zemlja ima zakon o nacionalnoj klasifikaciji kvalifikacija. I tamo jasno se piše. Tamo jasno piše. Koji nivo obrazovanja, šta su zanimanja, sve piše. Dajte da to poštujem. U konkretnom slučaju, što se članova upravnog odbora Radio-televizije Srbije, molim vas, Radio-televizije Srbije tiče, ne piše nigde da treba da ima visoku stručnu spremu. I nemojte, molim vas, ponovo vam kažem, da vređate stručnost članova saveta regulatornog tela za elektronske medije da ume da izabere zaista one koji su stručnjaci. A ti stručnjaci koji sada sede u upravnom odboru RTS-a, ponovit ću se, su izabrali onoga za koga su smatrali da je najbolje za predsjednika upravnog odbora RTS-a. Tako da mislim da je potpuno besmisleno. Jovana je jako dobro navela primer čoveka, nažalost pokojnog, koji je, nemojte da se mrštite, ali to je istina, zbog koga je menjan statut RTS-a, jer generalni direktor RTS-a, to je bilo odavno. To je bilo odavno. Dobro, mislimo svi na Tijanića. Gospodin Tijanić nije imao nikakvu stručnu spremu da bi bio stručnjak, a bio je, priznaćete, medijski mag. Ja samo kažem da uskladimo ono što stoji u zakonu sa praksom. Izvinite, i druga stvar. U kom zakonu stoji da gospodin Klanšček... Ma napišite u zakonu... Ma ja ne pišem zakone, gospodine... Predložite da se izmeni član... Gospodine Gavriloviću. Samo kažem, promenite... Predložite da se promeni zakon... Pričate o pravu, a ne znate ko donosi zakone u ovoj zemlji. Pa ne donosi ih REM, za Boga. Predložite da se promeni član 17 zakona o elektronskim medijima i da u stavu 4 piše... Kandidat, odnosno član upravnog odbora RTS-a može biti osoba sa srednjom školom. Nemojte se brukati. Ko se bruka? Samo vam kažem. Ko se bruka? Ova se država bruka. Mi poštujemo zakon. Ja vam sam... Pa, znate šta? Ne, ali čekajte, šta piše u tom članu? U članu piše stručnjak sa ugledom. Dobro. Stručnjak sa ugledom. Prvo, gospodin Klanšek... A šta treba da piše? Treba... Ako je gospodin Klanšček tu da jeste, šta? Treba da se podnese predlog da piše... Treba da piše srednja škola. Znači osoba koja ima srednjoškolsko obrazovanje i bavi se oblastima medija, produkcije... Znači, stručnjak sa ugledom je čovek koji ima završen fakultet ima rezultat u svojoj oblasti. Gospodin Klanšček to nema. A zašto omalovažavate gospodina Klanščeka? Sad tu sam pošto CV njegov. Pa recite mi, izvinite molim vas, recite mi koji su... Ma stanite u situaciju, recite mi vaše kriterijume po kojima je on uspešan. Ja vas molim da... Pa recite mi vaše kriterijume kad ste donosili odluku. Donesiću, recite mi vaše kriterijume na osnovu kojih je on ugledan stručnjak. Čovjek koji je svoju firmu ugasio. Njegova biografija je, što se tiče članova Saveta regulatornog tela za elektronske... A to je diskrecijno ovlašćenje članova REM-a. Koji apsolutno poštuju zakon u kome piše da član upravnog odbora RTS-a ne treba da ima... Ja vidim da se vi nećete složiti oko toga. Ovo još postaje... Ne mogu da kažem da ulazi, pošto se već... koristite definicijama, da li može da uđe pod kulturfašizam ili ne može? Ne, nemojte to. Ne, hoću, zato što omalovažavate čoveka, omalovažavate čoveka. Aha, to je znači ono sada Jozef Mengele institut, je tako? Vi opet meni spočitavate nešto što je o vama u deliću rečenice napisao... Ne, to je definicija Biroa za društveno istraživanje, da smo mi institut... Ne, moja definicija, jer ovde sam ja, a ne neko drugi, je da ste vi paravojni REM. Pa ili jeste? Pa ne znam šta smo mi. Vežbe, ja samo znam. A kako to? Što ste to tako definisali? Pa tako što jedino ko raspolaže alatkama za praćenje izbora i ko ima najbolji, ne upadajte mi više u reč. Ono telo koje ima najbolje alatke, najbolji softver, to nam je priznato, to nam je i Evropa priznala, jer jedini smo mi i Francuzi koji radi na ovakav način monitoring, sa ovakvim softverom, 24 sata, 7 dana u nedelji, 365 dana, i imamo i ljudstvo i softver kojim smo obezbeđeni da bismo
to radi. Metodologija koja nije usklađena sa ODIR-om. Jovana, hoćete li vi da intervenišete ili ću... Ja vidim da vama ide dobro. Mislim, ta intervencija. Hvala. Pa nećete da se mešate. Verujem da možete sami da... Mogu, nije nikakav problem. I onda dođe neka mala nevladina organizacija koja živi na grantovima i koja nada se želi da postane REM. Koja radi na enormno niskom broju uzoraka i to predstavlja kao relevantno. A o čemu sad pričate? Pričam o tome kakav obim posla ima REM. Kakav obim posla ima REM u odnosu na ljudstvo i na softvere i na alatke. Dakle, Biro se bavi monitoringom. Pokušava da se bavi, vežba se. Dobro, i vama zamera da vi to ne radite na pravi način. Kako treba. A vi im kažete? Naravno da radimo kako treba, mi to radimo najbolje u Evropi. I ništa smešno, gospodine Gavrilović. Mogu da pomognu. Dobro, šta vam je smešno? Mogu da pomognu. Znači, Biro za društveno istraživanje od 2012. godine, znači u vreme one vlasti. Dobro. Radi monitoringe medija u skladu sa ODIR-ovim standardima. Obučeni smo za to. Naše monitoringe koriste ODIR. Druga stvar, tačno da mi radimo samo dnevnike, političke emisije... Hoćete da kažete da je to uzorak relevantan? Samo kažem, znači... Ne da nije. Znači, suština čitave priče i zašto ste na kraju krajeva tražili da REM ne radi monitoring medija u izbornom procesu, ključe u tom. Mi nemamo zakonsku obavezu. Imate u članu 47 stav 5. Ne, nemamo. U zakonu o izboru narodnih poslanika jedina obaveza regulatornog tela za elektronske medije... Ne, ne, ne. Vaš izborni zakon, član 47 stav 2... U vreme izbora jeste da podnosi Agenciji za borbu protiv korupcije broj minuta, odnosno sekundara, predizbornog EPP-a, da tako kažem, da bi Agencija za borbu protiv korupcije uporedila budžet određene stranke sa... Dakle, vi radite reklamne blokove. Mi bismo trebalo da radimo reklamne blokove, ali je na pritisak Evrope, ovog dela javnosti koji sebe naziva, koji žudi da bude REM, jednog dela opozicione javnosti koji ima spisak želja kao... Dobro, šta radite? Radimo. Merenje vremena bez tonara. Dobro. Znači, ono što je suština i zašto mi imamo ovde nesporazum, to je zato što REM neće da radi svoj posao. Mogu ja da sada pričam? Znači, REM neće raditi svoj posao i to je... REM radi svoj posao. I to je Olivera na sastanku radne grupe za ODIR u martu i vrlo otvoreno je rekla. Šta je rekla? Ne, ne, nisam ja rekla da mi ne radimo svoj posao. Ne, da vi nećete da radite. Ne, mi ne treba da pratimo izbore. Znači, ovako, prema članu 41 zakona o elektronskim medijima... Praćenje izbora nas stavlja u... Ovo se zove inače da... Pa dobro, i vi upadate njoj sve vreme. Ne ovoliko. Ja znaćemo da stavljamo na kantar. Gospodine Gavriloviću, vi ste politički. Vi želite da budete politički akter. Izvolite, kandidujte se na izborima. Šta ste teli? Mi nismo. Mi nemamo REM. Nema. REM ne broji glasove. REM nema posmatrače na biralištima. REM ne odlučuje ni ko će da pobedi, ni ko će da izgubi na izborima. Da čujete šta gospodin Gavrilović kaže o REM-u. Dakle, šta je to što ne valja? Šta bi trebalo REM da radi? Ovako, prema članu 24 zakona o elektronskim medijima, prema članu 22 stav 8 i 22, prema članu 47 stavovi 2 i 5, vi ste u obavezi da radite monitoringe medija u izbornom procesu. Redovno, da, ali... I u vanrednom piše, znači da obezbedite zastupljenost bez diskriminacije. Piše, ali molim vas, pustite me. Molim vas. Znači, ODIR u svom dokumentu, koji je napravljen od strane... Znači, ODIR, Venecijanska komisija i Evropska komisija su napravili jedan dokument o monitoringu medija tokom izbornog procesa. Dobro. U stavu 80 piše da merenje vremena bez tonaliteta, a to znači pozitivno, negativno, neutralno, ne znači ništa. I mi to radimo od 2012. godine. Bivša vlast je nas citirala ovu našu knjižicu 2012. godine kad su hteli da dokažu kako je stanje u medijima. Sad to radi, što bi se rekao, ponovo ona bivša vlast. Na koga mislite? Na demokratsku? Na demokratsku, znači sve stranke koje su, znači, oni koriste ovo. Druga stvar, upravo zbog toga
je u ovom dokumentu koji je izašao kao plod pregovora vlasti i opozicije decidno stavljeno da se radi vreme, odnosno kvantitativni i kvalitativni deo, odnosno vreme i tonalitet. Gospodine Gavriloviću, to nisu procesi koji mogu da se urade istovremeno. Vi možete, zato što se bavite minornim uzorkom, mi ne možemo, prateći 4 javna medijska servisa, 4 televizije komercijalne sa nacionalnom pokrivenošću. 4. Ni to ne znate. Znači, imamo 5 slobodnu. Pa vidim da ne znate. Zato sam i rekla da sam stručnjak opšte prakse. Pa da. Vi ne znate koliko je to... Ne, ja sam ispoštovala gospođu Joksimović koja je pozvala vas i mene i došla bez ikakvih problema. Zato sedim sa vama. I zato ste napustili sastanak i niste 2017. Htjeli da sedite sa mnom na sastanku odira gdje smo i vi i ja. Bože, koliko ste vi lični. Pa ja nisam imala pojma ni ko ste vi. Pa zna. Nisam nija znao ko ste vi, iskreno vam kažem. Pa eto, ali ste zapamtili da nisam bila na panelu u Varšavi jer sam imala drugi sastanak. Ste tražila da predsjednik ne bude premijer u Utisku nedelje. To sam našao. Pa vidite ovako. A sada ste promenili viđenje. Kako bih vam rekla, vi ne znate... A inače, kada već pitate ko je biro, da vas pitan, ko je finansirao vaše novine čini ste bili uredni? Finansirao nas nije niko zato što smo ugašeni za 10 meseci, da nas je neko finansirao... Dobro, a gde ste otišli sad? Pa ne, pa sad ako ćemo na tom nivou, inače ovo je sve kršenje kodeksa članova REM-a, ovo što vi sada radite. Šta? Vređate Olivera i to nije lepo. Koga vređa? Pa izvinite, kad nekome se kaže paravojna formacija. Pa jeste, paravojni REM. Čekajte, dobro, ali ne, ali ako ćete da uđete u nekonstruktivnu raspravu, onda to nema smisla. Ne, rasprava je vrlo konstruktivna. Ne, interesuje me kada je reč o tome šta je dogovoreno u međustranačkom dijalogu. Ajmo da pričamo o tome, to je jako bitno. Hajde da pričamo o tom čuvenom nad, ja ne znam, nadljudskom telom koji treba da kontrolira. Koliko članova REM-a sada postoji? 9. Sada smo u 9-oro, sada smo u punom sastavu. Dobro. Znači, šta je to novo što ćemo imati od REM-a? Dakle, šta je to što je dogovoreno u tom međustranačkom dijalogu? Iskreno da vam kažem, Jovana, nemam pojma i ne znam šta će nam to uopšte. Kako mislite, nemate pojma? Pa nemam pojma zato što je prvo taj deo opozicije koji je prema europarlamentarcima imao spisak želja kao da su europarlamentarci zlatne ribice, pa će sve da im ispune. Hteo da se napravi i za Republičku izbornu komisiju i za regulatorno telo za elektronske medije da se naprave neka nadzorna tela, neki nadzorni organi u kome ni RIK ni REM neće imati pravo glasa, nego će biti pozivani po potrebi i neće moći da učestvuju, ne znam ni ja, u odlučivanju. Dakle, to jedno telo će nadzirati Republičku izbornu komisiju i REM. To je bila želja dela opozicije koja je odbijena, pa je sada stvoreno nešto u vidu radne grupe koja će imati 6 članova koja će delegirati REM i 6 članova koje će delegirati gospodin Ivica Dačić, predsjednik Narodne skupštine Republike Srbije i to po formuli 3+3. Od dela opozicije koji je hteo da učestvuje u razgovorima i pregovorima sa vlastima i 3 osobe koje će delegirati delovi opozicije koji su hteli da učestvuju samo sa europarlamentarcima. Meni je to apsolutno kršenje institucije. Ali čekajte, to je telo onda koje će biti sastavljeno i od onih koji ne sede u Skupštini, je li tako? Apsolutno. A što se onda gospodin Dačić bavi tim telom? To je kompromis koji je napravljen s obzirom da to prvo telo koje su oni hteli je potpuno vanustavno, van zakonito, jer vi ne možete da zamislite šta su oni hteli ovime? Da li predsjednik države treba da ima supervizora? Da li predsjednica vlade ili vlada treba da imaju supervizora? Pobogu, ovo je nama samo dupli posao. Dobro, znači to telo od 6 ljudi će raditi šta? Ne, od 12 ljudi. Sad je 12. Pa da, 6 iz REM-a, odnosno 6 koje delegira REM. Što znači da to ne mora da budu članovi upravnog odbora? Članovi saveta. Ne moraju. Mi možemo da predložimo nekog iz stručne službe, mi možemo da predložimo nezavisnog stručnjaka. Isto kao što to mogu da urade i stranke. Ali shvatite, prvo to telo koje su oni hteli da formiraju, koje
kažem, nadljudsko, nadnacionalno i već šta, je bilo potpuno neustavno. Znate šta bi se dogodilo? To telo nema apsolutno nikakvo pravno utemeljenje, Jovana. Ni u ustavu, ni u zakonu. Ono bi radilo potpuno nelegalno. Jer kome bi se stranke koje se smatraju oštećenima obraćale ukoliko imaju neku pritužbu? Znate šta bi se na kraju desilo? Desilo bi se to. I što se RIK-a i što se REM-a tiče da je to prošlo, ali hvala Bogu nije, da svako od Dveri do SNS-a može da koristi samo jedan jedini pravni lek. A to je da ide na Ustavni sud i da traži obaranje izbornih rezultata. Dobro, ali recite mi šta je prošlo? Pa prošlo je ovo, formula 6+6. Dobro. To je format radne grupe i samo dupli posao za REM. Ne, ne, ali šta će oni moći da rade? Ja to i dalje ne znam. Kako će oni vas kontrolisati? Ništa neće moći da rade, jel? Dobro. Napravili su nam dupli posao, jer ne možda... Mislim, gde će oni da sede? To će biti telo koje formira vlada i sedeće valjda negde u vladi, jer je, koliko sam ja čitala u fus notama, vlada Republike Srbije je dužna da obezbedi i prostorije i sredstva za funkcionisanje jedne ovakve radne grupe koja je potpuno nepotrebna. A vi predlažete, s druge strane, kažete sve ovo nema veze, smenite REM i napravite, izaberite nove članove saveta REM-a i bit će sve u redu. Ovako, znači prva stvar. Ovo što je dogovoreno, skandal. Za koga? Za državu Srbiju. Dobro. Zašto? Ja se slažem tu sa Oliverom. Ma je li moguće? Iskreno, slažem se. Znači, telo koje je dogovoreno, koje se zove privremeno telo za praćenje izbora, je suvišna stvar. Druga stvar, to je takozvano komesarsko telo u kome će biti ljudi iz stranaka. A šta bi bilo ono drugo telo koje su poželjeli? Isto. Ono što je jako interesantno, biro da je u martu mesec... Znači, vi niste ni za jedno, ni za drugo. Ne, ja sam samo za poštovanje zakona institucije. REM poštuje zakon. Gde vi živite, gospodine Gavrilović? Ne, ajte, pustite me da završim, molim vas. A nemojte mi, stvarno, mislim, nije fair. Pa ne, pa vi ste se obratili sad. Znači, ovako... Sada ja izigram sudiju u vašem odnosu, koji je vrlo specifičan. U martu mesecu je biro... Dobro. Biro je napravio analizu i dostavio radnoj grupi za saradnju sa ODIR-om. Imali smo sastanak u vladi Srbije. I rekli smo, ako već REM neće da radi svoj posao, ajmo da nadzorni odbor Skupštine Srbije se izmeni na način da članove ne predlažu stranke, nego da predlažu strukovna udruženja, univerzitet, znači stručnjaci, da napravimo... Znate šta je glavni problem Srbije ovde? Srbija nema telo regulatorno koje se bavi izbornim procesom. Mi smo jedina država, izvinite, posle 30 godina u ovom regionu, čak i Kosovo ima, regulatorno telo koje se bavi izbornim procesom. Mi to nemamo. I zato imamo ove, što bi se rekao... A imati gomilu evropskih zemalja koje nemaju uopšte u sebi... Ajte, pustite me završiti. Šta je suština čitave priče? Ovo, znači, to telo, prvo, će raditi isti posao koji radi REM, koji radi nadzorni odbor Skupštine. I to telo, prvo, pitanje kakve će kadrove imati, sredstva. Ko će da radi monitoring? Gospodine Gavrilović, da li će se opozicija dogovoriti koga će delegirati? I ono što je jako bitno ovdje reći. Što je po meni nemoguće mislije. Vlas je koristila birodi nalaze i birodi argumentaciju da bi osporila zahteve opozicije. Znači, nas ne interesuje ni vlast i opozicija, nas ne interesuje zakon. I da gospođa Olivera Zekić zajedno sa svojim telom radi svoj posao. A rekao sam... Na osnovu kojih članova zakona je dužno da radi svoj posao? Šta vi mislite, kako gospođa Zekić radi svoj posao? Mislim da bi mogla mnogo bolje. Mislim da imaju sjajnu službu. Ja sam čitao izveštaje. Službe, nemamo samo jednu službu. Znači, služba koja radi monitoring i radi fantastično. Ja sam čitao izveštaje. Dobro. O nadzoru emitera. I onda ima materijala da... Gospodine Gavriloviću, pošto se već... Samo da završim. Ne, moram da vas ispravim odmah. Pojam emiter... je nestao iz zakona na koji se vi stalno pozivate još 2014. godine. Kada već hoćete da budete terminološki precizni, koristite reč pružaoc medijskih usluga. Hvala. Pružaoci medijskih usluga sa nacionalnom frekvencijom, sa nacionalnim pokrivanjem.
Ima tu sad, ajte moram. Pa morate da, kad već baratate zakonima, morate da znate terminologiju. Znači, ja ovdje ne mogu čestito ni REM da pohvalim. Odnosno, službu REM-a koja radi monitoring. Sad je želao da pohvali, začekajte. Ne, ali stvarno... Ja ne mogu da verujem da vi pokušavate mene da hvalite. Jer vi navijate za Partizan. Ja ne volim pohvale. Jer vi navijate za Partizan. Ja više volim kritike. Vas dvoje imate neki polulični razgovor. Ne, nikad. Jel navijate za Partizan? Jel volite plavu boju ili crvenu? Zato što je crno-beli, znači gleda crno-beli svet. Znači, svet je sin. Ja navijam za Zvezdu. Ja sam Partizanovac. Žao, mnogo mi vas je žao. Pa dobro. Vas je sada žao. Dobro. Znači, šta je suština priče? Znači, krenuli ste da hvalite REM. Znači, REM, znači izveštaj REM-a o poštovanju zakonskih, odnosno odredbi Zakona o elektronskim medijima, od strane pružavaca usluga sa nacionalnim usluga su fantastični. I tamo sve piše. Pre godinu dana ste nas toliko degradirali. Bili smo opet u jednoj emisiji na jednoj drugoj televiziji gde ste toliko pričati. Šta je bilo sa javnim nabavkama za softver? Jeste to proverili? A, to već jednom moramo da bukvalno raščistimo. I zašto baze nisu dostupne? Pa zato što se to, gospodine Gavrilović... Čekajte, sad ste ušli u nešto što je bilo pre godinu dana. Ustanite, šta je to? Morate upravo da objasnite. Ovako, gospođo Joksimović... Izvolite, gospođo Zekić. Gospođo Joksimović, evo ja sam sebi ovdje pribeležila par stvari o kojima moram već jednom da kažem sve što treba. Ajmo. Pa da ja odgovorim. Molim? Pa kaže i da on odgovori. Pa posle ovoga nećete imati šta da kažete. Dobro. Gledajte ovako. Vi ste od nas tražili, odnosno tražili ste od poverenika za informaciju od javnog značaja da proglasi informacije koje ima REM informacijama od javnog značaja. Baze, ne. Bazu. E, šta ste vi od nas u stvari tražili? Vi ste od nas tražili naš softver. Ne. Naše alatke. Ne. Nešto što je autorsko... Hoćete da me pustite da završim? Dobro, hoću. Izvinite. Mi smo još 2009. sa informatikom, sa firmom Informatika, sklopili ugovor gde smo mi korisnik aplikacije koja omogućava korišćenje tog softvera na neograničeno vreme. Softver je na neograničeno vreme, ali to je autorski rad, autorsko delo. Vi znate jako dobro šta su royalties. Verujem da znate. Podatke iz baze nije moguće pregledati niti obrađivati bez posjedovanja prava na korišćenje za to namenski izrađene softverske aplikacije. Odnosno programa, zato ni tehnički nije moguće bilo kome ustupiti tu bazu podataka. Vi ne znate naše alatke. I to, kao što ne postoji mogućnost da očitavanje podataka osim te namenske aplikacije, evo vam recimo... Ajde da nam prevedete. Šta je vama tražio? Evo, sad ćete. Samo mi recite šta vam je tražio. Da naši podaci budu javno dostupni. Koji su to podaci? Ne mogu da budu ni faktički ni pravno. Koji su to podaci, Olivera? Gospodin Gavrilović, koji sada negira, to je nama tražio ključeve od naših softvera da bi on zloupotrebio naš softver. I radio monitoring. Ja mislim da je to bila jedna. Šta vi hoćete da kažete? Ovako jedna stvar. I mi ćemo tužiti u Upravnom sudu. I mi ćemo tužiti u Upravnom sudu. Ne možete, to mora tužila zradi. Ni to ne znate. A sad ćete vi meni da kažem šta ja znam, šta ja ne znam. Čekajte. Mogu ja samo završiti. Ja imam tim advokata. Pa znam šta treba da radim. Sjajno. Znači, šta je poenta? Država Srbija. Ne, šta ste vi tražili? Pustite sad da mi objašnjavate. Mi smo tražili od REM-a po zakonu slobodnog pristupa informacijama. Dobro. Podatke koje oni sakupljaju u bazu, u Excelu. Najčešće to se radi u Excelu. Dobro. Da taj Excel dobijemo, odnosno da oni okače taj Excel na nešto što se zove Open Data, odnosno... postoji sajt Vlade Republike Srbije gde sve državne institucije shodno. Dobro, šta biste vi radili sa tim podacima? Radili bi statističke analize koje radi REM. Znači, želite njihov softver da biste radili vaše istraživanje? Ne. Mi tražimo bazu bez softvera. Njihov softver, kako oni to rade, ne interese. Znači, svaki softver ima bazu. Kako vas interese, zato što želite da budu... Kako ima pravo na te podatke, Olivera? Ne, zato što... Poverenik je rekao da mi imamo pravo. Ugovorom između informatike, ona se ne zove Jelena, ona se zove Jovana. Jovan, izvinite. Sad imate minus. Imate minus, izvolite.
Zato što ugovorom između informatike i REM-a... Ugovorom između informatike i REM-a ograničena je mogućnost da informatika bilo kome, osim REM-u... Ugovor između REM-a i informatike iznad zakona o slobodnom pristupu informacijama. To mi kažete. Ne možete da dobijete naš softver. A šta piše tu u tim podacima? Poverenik je rekao da može. Ništa tajno, ali ne mogu da koriste autorsko delo informatike. To su podaci kog tipa? To su podaci o monitorinzima. To je koliko zastupljen, ništa više. Zastupljen, ali ste vi to sve dobili u našem izveštaju? Ne, mi hoćemo da radimo analize statističke. Evo da vam naš izveštaj za koga ste vam rekla da ćete ga gledati ko Bibliju i sami ste pohvalili taj izveštaj, je li tako? Ne, ovo je, znači izveštaj u izborima je daleko ispod nivoa. Ja, po vašim kriterijumima. Da, po našim, možda nisu dobri. I odirovim, po odirovim. Ne, po vašim ličnim kriterijima. Pa zato vam piše sad u ovom sporazumu da unapredite metodologiju po Bogu. Telom, a naročito sa mnom. U sporazumu vam ovom koji je dogovoren piše da unapredite metodologiju. Pa metodologija će ostati ista. Zato što je metodologija... Pa ja se plašim toga. Zato sam ja rekao da ovaj sporazum... Prvo se rade numerička merenja, a zatim i ono što vi... Samo ja kažem. Zato sam ja rekao da ste vi pobednici. Za moje gledalce ovo nije mnogo jasno oko čega se vi sporite. Što ja hoću kažem? REM nije ispoštovao odluku Poverenika za informaciju javnog značaja. To kad ste želi da štrajkujete? Da. Glađu? Da. Dobio sam poziv iz Evropske komisije. A što ste odustali? A? A? Kaže se, molim, gospodine, budite vaspitani. Da. I dobio sam poziv iz delegacije Evropske komisije, jer oni su mislili da će to što je Poverenik uradio, što je velika stvar, sa slobodnom pristupu informacijama se biti ispoštovan. Ali ugovor koji mi imamo s informatikom... Ne može ugovor da bude iznad zakona. Toliko moraju ti vaše advokati da vas nauče. Ne, ne, sad čekajte, Olivera. Stvarno. Što ste prekinuli sa štrajkom? Zato što... Nije počeo. Čekajte. Samo polako. Zato što smo dobili odgovor. Od koga? Od REM-a da neće da poštuju zakon. Što je nemo sasvim dovoljno. I bilo je sasvim dovoljno da ne počnete da štrajkujete glađu. Da, zato što ste pokazali kako... Ovo je fantastično, zaista. I zato što iz delegacije... Imao sam razgovor sa ljudima iz Brisela. Jer su se oni ponadali da će vi to ispoštovati, da ćete ući u izveštaj. Ne može. Sačekajte, a zašto Brisel sada, dakle, ako je bila... Zato što mi je članica... Ne. Zašto sada, kada je bila reči o izbornim uslovima, kada je bio međustranački dijalog, zašto Brisel nije prekorio REM? Kako nije, pa su im napravili novo telo umjesto njih. Jeste rekli sami da je to glupost? Da, način, ja vam kažem, vas treba da smene. Pa kako je onda to prekoravanje, izvinite? Ja vam kažem, vas treba da smene. Jer vi radite od 2014. godine suprotno zakonu. Ko da ne smeni, a vi znate da smo mi po zakonu skoro nesmenjivi. Vaš statut i poslovnik o radu. E, vi znate da mene i ostale planove REM-a... To su tako zvane svete institucije. Jeste. Ima jedan odeljak ustav u Srbiji, svete institucije. Kada bi vas gospođa Zekić pozvala da budete, mislim, ne može ona da vas pozove, ali neko da vas predloži da budete u savetu REM-a, gde je ona predsednik, je biste bili? Ili biste odmah podnuli ostavku? Ne. Ne biste? Ne. Dobro, pitam vas. Interesuje me. Mislim, hoću da vam... Imao sam te ponude... Imali ste? Na temu borbe protiv korupcije 2012. godine, pa sam odbio jer ne verujem ovoj državi. Da hoće da ozbiljno radi borbe protiv korupcije. 2012. godine su na vlasti bili... Ne, ne, ovi kad su došli, ovi novi. Ovi? Da. Oni imaju svoje ime i prezime. Pa i oni su prethodni i ovi su sada. I tako će biti uvek. Oni prethodni koji su dolazili nogom u REM i prepravljali izveštaje o kojima vi toliko... Šta? Nogom ulazili u REM i gospodin koji je bio gradonačelnik. Znate koliko je meni političara ušlo u REM od kad sam već 6 godina u njem? No. Ja vam samo kažem stvar, da se vratimo na ovu stvar. Znači, mi nemamo regulatorno telo za izborni proces. Dobili smo sada 3 tela koji će da se bave medijima. I ovo je skandal. A vi biste želili da se samo vi bavite? Ne. Ja bi samo htio da se... Ja mislim da je to vaša intencija. Ne. Moja tendencija je sledeća da REM radi svoj posao, jer ste vi za to plaćeni. REM radi svoj posao po zakonu. I odakle smo plaćeni? To još jednom moram da vas pitam. Vi ste plaćeni iz budžeta Republike Srbije. To najzad... To piše na sajtu Agencije za borbu protiv korupcije. A šta ste? Nas, gospodin, mi... A ko vas plaća? Pružaoci medijskih usluga na osnovu naknada. Aha. Znači, ne znate ni to. I to ne ulazi u budžet... Mi nismo budžetska agencija. Razliku između prihoda i rashoda, mi uplaćujemo u budžet Republike Srbije. Ali ste javni funkcioner i dobili ste od države pravo... I to ćemo gledati da izbrišemo u zakonu o elektronskim medijima zato što to ugrožava našu nezavisnost. Mi ne smemo da budemo javni funkcioneri. Jeste vi nezavisni, Olivera? Apsolutno. Kao REM. Ako vas plaće onaj koga monitorišete, kako ste nezavisni? A ko će da nas plaće, gospodine?
Budžet. Da kao vi, kako budžet da nas plaća? Kako da nas plaća vladajući sistem? Država, jer vi ste državno telo. Ne, mi nismo državno telo, mi smo nezavisno regulatorno telo. Vi ne možete da zavisite od... Gospodine Nestoroviću, pardon, Gavriloviću, zaista, samo mi još recite da je zemlja ravna ploča i ja zaista ne više što da vam kažem. Mnogo vam hvala. Hvala vama, Jovana. Dakle, mislim da... Žao mi što nisam rekao, ali dobro, nema veze. Pa vi uvek ostanete nešto dužni, da kažete. Zato što imamo ovakvu sagovornicu preko puta sebe. Nadam se da ćete doći ponovo. Uvek. Uvek sam, znači uvek sam dolazio kad sam pozvao. Hvala vam mnogo na gostovanju. Hvala vam na gostovanju.